Minut za svetu Božju reč, Matejevo evanđelje, peto poglavlje, 48. stih, posljednji u ovom poglavlju. Budite dakle savršeni kao što je savršen Otac vaš koji je na nebesima, to je kao što je savršen Otac vaš nebeski. Budite savršeni kao što je savršen Otac vaš nebeski. Kako je moguće da Hristos da jednu takvu zapovest svojim učenicima, da budu savršeni kao što je sam Bog? Naravno, mi to ne možemo, ali kroz Duha Svetoga kojega je On dao učenicima, a kojega je dao i nama, to savršenstvo Božje i kroz veliku zamenu koja se desila na krstu Golgote, kada je uzeo naš grešni život, a nama podario njegov savršeni božanski život, mi možemo da budemo savršeni kao što je Otac naš na nebesima, ne zato što smo mi savršeni, nego zato što smo dobili novi savršeni život u Hristu. I zaista, ako volimo Boga i ako volimo Hrista i ako prihvatimo dar spasenja u Hristu onako kako nam je otkriven, to savršenstvo koje je darivano u Hristu mi ćemo dobiti i ono će postati deo našeg svakodnevnog iskustva. I neka vas Bog sveti i blagoslovi da budete savršeni kao što je Otac naš koji je na nebesima savršen, da budete savršeni u Hristu. Lep pozdrav svima.